Glava 9. Još reče gospod Mojsiju u pustinji Sinajskoj, druge godine po izlasku njihovoj zemlje Egipatske prvoga mjeseca, govoreći: Neka slave sinovi Izraelovi, vazam u određeno vrijeme. 14. dana ovoga mjeseca u veče slavite ga u određeno vrijeme po svim zakonima i po svim uredbama njegovim slavite ga. I reče Mojsije sinovima Izraelovim da slave vazam. I slaviše vazam prvoga mjeseca 14. dana uveče u pustinji Sinajskoj, kako bješe gospod zapovjedio Mojsiju, sve onako učiniše sinovi Izraelovi. A bijahu neki koji se oskvrniše o mrtvaca, te ne mogahu slaviti vazma onaj dan. I dođoše isti dan pred Mojsija i Arona. I rekoše mu ljudi oni, mi smo nečisti od mrtvaca, zašto da nam nije slobodno prinijeti žrtvu gospodu u vrijeme zajedno sa sinovima Izraelovim? A Mojsije im reče, stanite da čujem šta će zapovjediti gospod za vas. A gospod reče Mojsiju govoreći, kaži sinovima Izraelovim i reci, ko bi bio nečist od mrtvaca, ili bi bio na daljnom putu između vas ili između vašega natražja, neka slavi vazam gospodu drugoga mjeseca 14. dana uveče neka ga slavi s prijesnim hljebom i gorkim zeljem neka ga jedu. Neka ne ostavljaju od njega ništa do jutra i kosti da mu ne prelome, po svemu zakonu za vazam neka ga slave. Ako je čist i nije na putu, pa bi propustio slaviti vazam, da se istrebi duša ona iz naroda svojega, jer ne prinese gospodu žrtvu na vrijeme, grijeh svoj neka nosi onaj čovjek. I ako bi među vama živio stranac i slavio bi vazam gospodu po zakonu i uredbi za vazam neka ga slavi. A zakon da vam je jednak i strancu i onome ko se rodi u zemlji. A koji dan bi podignut čator, pokri oblak šator nad naslonom od svjedočanstva, a uveče bješe nad čatorom kao oganj do jutra. Tako bijaše jednako, oblak ga zaklanjaše, ali noću bješe kao oganj. I kad bi se oblak podigao iznad šatora, tada polažahu sinovi Izraelovi, a gdje bi stao oblak, ondje se ustavljahu sinovi Izraelovi. Po zapovjedi gospodnjoj polažahu sinovi Izraelovi i po zapovijesti gospodnjoj ustavljahu se. Dokle god stajaše oblak nad šatorom, oni stajahu u okolu. I kad oblak dugo stajaše nad šatorom, tada svršivahu sinovi Izraelovi što treba svršivati gospodu i ne polažahu. I kad oblak bijaše na čatorom malo dana, po zapovijesti gospodnjoj stajahu u okolu i po zapovijesti gospodnjoj polažahu. Kad bi pak oblak stajao od večeri do jutra, a ujutro bi se podigao oblak, tada polažahu. Bilo danju ili noću, kad bi se oblak podigao, oni polažahu. Ako li bi dva dana ili mjesec dana ili godinu oblak stajao nad šatorom, stajahu u okolu sinovi Izraelovi i ne polažahu. A kako bi se podigao, oni polažahu. Po zapovijesti gospodnjoj stajahu u oko i po zapovijesti gospodnjoj polažahu. I svršivahu što treba svršivati gospodu, kao što bješe zapovjedio gospod preko Mojsija.